Ovaj, nego, novi izgled, brada, drugačija kosa. Sam sam sebi neobičan. Si to promenio imidž ili? Pa morao sam. Mislim, dogovorili smo se tako kod Radoša Bajića u Herojima je Halijarda da se pravi film i serija, pa s obzirom da je to raspoređeno u toku leta, onda je to lepljenje brade se i vidi, a i dogovorio se on sa svim glumcima, pošto igramo takve uloge. Dobro, dobro ti boja. Nego da te pitam sam nešto, to heroj... Boja je negativ. Heroj Halijarda hoće osjeti taj naziv. 15. put najavljam, na primjer, taj projekat i svaki put kada dođem na ime Heroj Halijarda da kažem, šta to beše, daj se podsjetim. Nikako mi ne... Možda taj vazdušni most, možda nekako drugačije da... O čemu govori to? Ne znam na kraju definitivno, ali u svakom slučaju radi se o tome da u tom Drugom svjetskom ratu su četnici spašavali američke pilote. To je taj vazdušni most? Taj vazdušni most i to je bilo dosta jedna ozbiljna i teška akcija zato što su oni naravno u svojim naletima i padali na različita mesta, a oni su morali komandoski da ih pronađu, sačuvaju njihove živote i da ih negde smeste i da onda pripreme za to da mogu da odu. Koga ti igraš? Odakle su došli. Ja igram Dragišu Vasića, koji je i akademik, i književnik, i novinar, ideolog četničkog pokreta, vrlo blizak Draži Mihajloviću. I imam nekoliko scena u kojima se ta neka druga atmosfera, njihov lom i problem vezan za prepoznavanje onoga što su oni radili ovde u antifašističkom borbi i naravno razočarenje u Engleze i London i njihovo ponašanje kad je u pitanju određenje, pa čak i prezentacija javna na stanicama i u tom trenutku najviše na stanicama radio šta oni tamo rade i na koji način se bore, vrlo često je prepisivano više od ono što su oni uradili partizanima i Titu, jer su očigledno Čerčil imao neki drugi plan koji se na kraju video. Da, da, da. E, čekaj, samo da te pitam nešto. Koje godine si snimio Sivi dom? Sivi dom? Koje godine je to bilo? Pa ti se sećaš dosta. Pa ako se ne sećam, mi smo tu negdje, ti si možda... Pa ako sam ja, sad ću ti reći, to je možda bilo neke 83. četvrte, pete, tako prilike. Da, jesi verovao da ćeš tada u tadašnjoj zemlji, iz tadašnje zemlje, da ove sad da igraš četničkog nekog vojvodu, šta ideologa, pa još da ćeš to moći da igraš u pozitivnom nekom strebljenju. Pa da ti kažem, bilo je, bez obzira što sam ja naravno vaspitan u onom Titovo pionirskom duhu, je li tako, i od toga se nije moglo pobeći, mislim da je sasvim dovoljno vremena prošlo, da mi više ne možemo da pripadamo pobedničkoj istorijskoj priči, nego moramo sagledamo jednu normalnu našu srpsku priču. I to nema ništa, u tome nema ništa nacionalističkog, ima ozbiljne potrage za istinom, ima patriotskog. Zato što su to dva antifašistička pokreta i mora se tako i tretirati bez obzira na sve tenzije i prebacivanja koja su tu postojale, ali naravno zna se da je partizani Titovi su želili da predstave istoriju onako kako njima odgovaralo. Izjednačili su čak četnički pokret sa ustaškim, što je potpuni apsurd, to nema nikakve veze. Da, znači sve one slike koje smo gledali po NOB filmovima, da kako su četnici prikazivani, misliš da to nekako pravi istorijat koji sada i ova filmografija pokušava da predstavi nama je malo drugačije? Pa ne da je malo drugačije, nego je radikalno drugačije. To je jednostavno, mislim da je vreme otrežnjenja i da moramo da shvatimo da imamo jednu žestoku, bogatu istoriju. To ne samo vreme Drugog svjetskog rata, nego generalno i ovaj trenutak i jeste sublimativni trenutak vezan za srpsku priču i uopšte srpsku egzistenciju na Balkanu. I ona ne treba nikog da opterećuje kao mi se sad bavimo svojom istorijom, bavimo se srpskim imenom, jezikom, nasljeđem, okolinom i da to nekog vređa. Tu nema nikakvog razloga za to, zato što je upoznavanje svoje lične karte preduslov za bilo koju ozbiljnu komunikaciju sa svim drugima. Dobro, postoje dva neka stremljenja, sad smo otišli dalje, ali možemo da pričamo o tome. Da bi bio bolji, treba sve da priznaš i treba što više da se pojavi i tako dalje, a opet sa druge strane, postoje jedno drugo stremljenje, treba malo sebe i da voliš. Ja sam siguran u jednu stvar i to ćeš, mislim, gotovo da mogu da potpišem da ćeš i ti se saglasiti s tim, nisi sposoban da voliš drugog ako ne voliš sebe. Mislim da je svako voljenje drugog, a određena mržnja prema sebi ili neka nelagodnost sa sobom izaziva efekat da projektuješ u drugog ono što želiš i onda praviš konflikt. Jer očekuješ nešto što drugi ne može ti da.
jer ne može da bude u tvom telu i u tvojoj glavi i u tvojoj psihi, nego je stvar u tome da ti zavoliš sebe, spoznaš sebe, pa si onda sposoban da se i drugome daš. Da. Mogu nešto ti kažem, da ne bi bilo sad slonje u sobi, niko ništa ne vidi. Mi apsolutno nismo pričali o emisiji, o slučaju koji se desio vezano za to, jer prosto smo mislili i u bilo kom tom slučaju da to treba da ostane na nivou pravosuđa. I da se sve to reši i da prosto mi tu nikako ne raspadne, dodajemo i tako će i dostati. Ja to znam i to sam i apsolutno poštovao, zato što moram da ti dodam jednu rečenicu, s obzirom da se taj trend dešava ne samo u Srbiji, nego u celom svetu i da je to, može se osuđivati, napadati, može stajati iza njega, ali je činjenica da svako u bilo kojoj oblasti da se nađe na naslovnim stranicama kao neko ko je prokažen, napadnut, optužen, da moramo da imamo rezervu i da sačekamo ono što je najvažnije, to je prezumpcija nevinosti, da saznamo da li je to istina. Da. Ono što hoću ovde, da ne bi povlačio nikakve paralele, jer hoću da ostanem dobar i u tome da ni sada ne raspravljamo o tome, je kako je, evo, imali smo ovaj slučaj, ni o tome nismo pričali. Johnny Depp i ovo sve što se desilo. I tu su društvene mreže, je dobar, nije dobar. Oni su čak imali prenos. Imali su i prenos i o tome, ali nismo ni o tome pričali puno. Ono što mene interesuje, kako je posle cijele te stvari? Kako je u karijeri? Kako sad to ima neko takav jedan lom u bilo kom? Johnny, ti, žena, bilo ko se tu desio. Šta dalje? Kako se to? Pa dalje je uvek bio izlaz. Ja igram i u IKA Vanju, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu igram u IKA Vanju. I Sonja, u stvari Astro u svom prijatelju, doktoru, kaže na kraju, kad je pokušao da se ubije, on vraća taj opium što je ukrao od njega i kaže mu, sad treba podhitno nešto raditi, zabaviti se nekim poslom, jednostavno zaboraviti. Inače je problem. Znate, to su ataci koji se dešavaju u životu, verovatno onima koji su istureni, koji su u prvom planu, čija cena napada nešto košta ili može da se naplati i za druge, kao što je slučaj i kod mene. Tih 5 minuta slave onih koji te napadnu ima svoj verovatno materijalno opravdanje. Jesi uspio sam sa sobom sada da nekako napraviš sebi mogućnost da radiš? Samo zato što radim. Jer to je jako važno. Mislim da radim svoj posao, ja sam bazično to što jesam glumac i čim igram, ja se bavim time što radim i onda je mnogo lakše i bolje. Ponovo si u pozorištu, sve u redu, sve se dešava kako treba. Ja sam samo u tom periodu dok sam poštovao istragu, 5,5 meseci bio van pozorišta, jer nisam želeo da dovodim svoje kolege u neprijatnu situaciju zbog javnosti i toga kako sam satanizovan u medijima, bez ikakvih dokaza. Bilo je i ta priča nekog festivala u Banja Luci, pa je tamo bilo nešto. Bilo je reakcija koje su spontane i ja mislim da će one uvek biti. Znaš kako se kaže, Nikola Pašić je govorio o tome da je kleveta ono kad prospeš jastuk sa perijama, demanti je kad počneš da skupljaš do perije. Znači, meni je učinjena zaista jedna ozbiljna šteta. To je jedan atak na život i na egzistenciju i na porodicu i na minuli rad i na moj svetonazor i bukvalno na opstanak u profesiji. Znači, jer ja nešto zidam 40 i nešto godina i pojavi se neko nepoznat, pruži prstom i kaže to i to, ali čekaj da vidimo da li je to stvarno i da li je istina. I kad se završi sve i dokaže se da je to jednostavno lažna prijava, izmišljotina koja se nikad nije desila, kao što sam i tvrdio da je bilo, onda ti opet ostaje taj rep. Jer uvek imaš ljude koji sumnjaju u sve. Pa i u dokaze. I sada će pustiti ove ovde priče. Zato hoću da to izbjegnemo, taj deo, i to neko ostane tamo pravosudnim organima. Rekli su da su oni doneli to odluku. Hoću da te pitam nešto. Hoćeš ti da se odmaraš ovog leta? Hoću. A sad ćeš s ovim tunelom? Pa, znaš šta, hvala Bogu, ja nemam toliko dana da bi baš morao sve vreme. Imam neke slobodne trenutke, pa ću da malo zujnem na neka topla mesta. A reci mi, šta je tunel? Tunel je serija koja, to je Petar Istovski režira, produkcija je Lazar Istovskog Zilion i on je producent. I moram ti reći da su to dva frenda koja su i te kakvi džekovi ispali zbog toga što su odmah odreagovali i znaju da je naša veza glumačka i oni uopšte niti pričaju, niti raspravljaju, oni znaju da su zvali glumca i to je za mene apsolutno... S tom idejom smo ti i mi danas pozvali. Da. Pa mislim da je to jedino lekovito, jedino tačno. Jer nikakva priča ne može popraviti stvari, niti treba da popravi, to je što je, idemo dalje. Ali vrlo je bitna stvar što on pokušava da napravi jednu krimi priču
istinitih događaja na osnovu toga, kao kad bi sad pravili advokatske priče, pa na osnovu slučajeva, tako i policijske priče na osnovu slučajeva u Beogradu. I neke možda, slučaje koji su nam poznati iz novine, iz istorije. Možda kad se bude cijela priča, serija desila, možda će neko naći nešto, ali znaš kako je uvek u oblasti dramaturgije, umetnosti i scenografskog i scenskog prikaza se nešto adaptira, nešto prilagodi da bi bilo interesantno, da bi bilo dramatično. I ja mislim da je u tome on uspeo, zajedno sa svojom ekipom. Tako da je zadovoljstvo, zato što ja igram načelnika policije koji se sreće sa tim slučajevima, rešava i operativno sa specijalcima, sa pojedincima, unutrašnji njihovi odnosi. I to je nekako meni realistička serija na temu kriminala. Nije mi suviše upeglana da je onako američka, što bi se reklo, po tom šablonu, nego je nekako ljudskija, naša. Da, da, i nismo te skoro vidjeli u toj ideji inspektora. Yes. Više ti neki istorijski likovi. Načelnika. I vidiš kako te karijere. Od sivog doma do inspektora u subu. Više šta ti se život nosi. Pa gluma, znaš. Gluma. Ti u glumi moraš da razumeš pre svega ono što igraš. Mm? I treba da razumeš ličnost čoveka koga igraš. I to nije lako, jer se vrlo često dešava da igraš i nešto što možda nije toliko poznato o tebi ili ti ni sam ne znaš o sebi, ali moraš da otkriješ. To je jedna stvar. Nekada igraš nešto što uopšte nisi. Jednostavno pronađeš razloge za to, jer naš cilj je odbrana svakog egzistencijalnog postojanja. Tako, jesi gledao nešto dobro? Jesi gledao nešto dobro u posljednje vreme? Pa gledao sam ovu sad, u stvari još uvijek gledam ove Vikinge. Aha. Meni se to dopada, ta serija. Ona je sad ponovo jedan nastavak, ali sad sa jednim razmakom. Pa tako, više mi tu strategiju gledanja određuje sin i ovaj čerka. Bravo. A pošto volim da gledam s njima zajedno... Hoće onda... biti neka uloga sa čerkom? Pa to život uređuje, ne ja. Da, dobro. Znaš šta sad, evo kad si mi rekao, možda mi pitaš šta hoćeš, a imamo još malo vremena. Samo izvoli. Pošto znaš situaciju i to mi interesuje, imam dve teme. Jedna je ostala od Uranka, a druga od ovog što nas zadesilo sinoć. Prvo, dve sjajne serije. Vreme zla i vreme smrti. I stalno pričamo o tom, tek se završila jedna dobra serija, sad će ova druga još bolja, toliko je sve dobro, Goran Šušljik se tu prolazi kao producent. I onda naslovne strane, firma ovakva, onakva, ovakva. Hoću te pitan samo nešto. Prvo, znaš i sam, koliko je teško naći se naslovnim stranama? Probudiš ujutru naslovne strane, s druge strane, je li uspeh ovde, na primjer ove dve serije, ponukao nekoga da napravi ovo ili je to... Mislim da treba biti jako skeptičan kad je u pitanju ta medijska priča, pogotovo kad je u pitanju žuta štampa. Šta god mi mislili o njoj, ona je ipak dobrim delom sredstvo. Malo je ili gotovo 0,0% medija koji su zaista slobodni. Većina je u jednoj vrsti ekonomskih odnosa, zbog vlasništva, zbog uticaja, zbog politike. Ovo ne znam o čemu se radi, niti ja hoću da sudim, niti treba bilo ko da sudi. Uvijek treba sa skepskom gledati to, jer često se dešava da ustanoviš da je nešto urađeno upravo zato što je trebalo da se uradi, jer omogućuje nekome drugome da nešto iza zavese uradi. Imao sam slučaj, jedan, evo sad ću da ti kažem ja slučaj, neću naravno reći imena, ali se radi u jednoj IT firmi koja je jako uspešna i mala je, jako dobro organizovana, prozapadna, u smislu organizacije jako dobra i ona je bila u konkurenciji za neki posao sa jednom državnom firmom oko iste stvari. I sada 7 ili 10 dana do početka tendera, pošto su podneli dokumentaciju, bili su bolji od drugih, pa i od te velike firme, taj čovek koji je vlasnik te firme je dobio optužbu da je dve devojke iz svojeg kolektiva napastvovao. I oni su ga izdvojili. Za to vreme dok je on bio izdvojen, završila se priča i na kraju on saznao da su te žene ili devojke dobile po 5000 evra za obavljanje tog posla. Naravno da su izgubile posao. To sad ne znam, dobro što nisi rekao koji je, ne znam u svakom slučaju ali hoću da kažem radi, malo je... da se takve stvari u savremenom dobu dešavaju, da se rade tendenciozne stvari i da mediji bivaju iskorišćeni u smislu diskreditacije osoba i onda ne možeš da znaš šta je istina dok ne sačekaš da se ustanove činjenice. Ajmo onda na ovaj umetnički plan da te pitam kako se zove to što mi interesuje. Tema Uranku je bila taj film Aida Quo Vadis.
dane na nacionalnom javnom servisu i pošto vidim da je i neki apel uložen da se ovdje to prikaže i da se to vidi i da... Ovaj film koji je tamo... Da, da, Kovadis, koji je nagrađen na svim festivalima. Da ili ne? I je li moranje da bude i na nacionalnom servisu? Ne, i... apsolutno nikakvo moranje ne treba da postoji. Ja mislim da rešavanje tih stvari se bazira na, isto kao i u ovom slučaju o čemu sam pričao, na činjenicama, tako isto i na podacima, na informisanju, na razgovoru. Te stvari moraju da budu javne. Mi smo narod koji ovde zaslužuje potpuno opuštanje i poverenje u svoje biće, u svoj intelekt i u svoje pravdoljublje i u istinu. Tako da ne vidim razloga za bilo kakve prepreke prema bilo kome. Mislim da sve treba da bude, ali moramo da razgovaramo o tom. Jasno. Ne treba da propratimo tako što ćemo pustiti samo da to bude deo propagande, pa i onda kad mi to pravimo i kad prave drugi, nego treba da raspravljamo o tome, jer onda kačimo nešto što je mnogo bitno, raščišćavamo svoju istorijsku priču, jer bez poznanja istorije mi je ne možemo nikad prevazići. A moramo da je poznajemo, jer to vraća u ravnotežu ne samo nas, ne samo srpski narod kome mi pripadamo, nego sve druge narode oko. Dobro. Je li ima nešto što nisam spomenuo da radiš u narednom periodu? Pa radim nešto što na neki način želim i da, ne mogu odmah da najavim, ali bavim se time. Znaš, mene je lično strašno u vezi događaja koji se zbivaju u Ukrajini uvredila činjenica da su poništili Dostojevskog. Diskriminacija umetnika ruskih i... Znači, doživio je, ajde sad kažemo simbolično, istu sudbinu kao i ja u ovoj stvarnosti, on u onoj, iako je to danas, ali to je čovjek pre 200 godina rođen, pre 150 godina je napisao takva dela krucijalna koja su sigurno ravnoteža, ako hoćemo da merimo zapadni tas i istočni tas, on sam da na jednoj strani, ovdje, znaš koji broj umetnika, stvaralaca, književnika, i s druge strane. Jer je bio ne samo stvaralac, pisac, mislilac, prorok. Jednostavno čovjek koji je uspevao da svojim duhom vidi mnogo veće dimenzije i daleko u vreme, evo i u ovo vreme je video. I upravo ko čita odnos koji on u svojim dnevnicima piše između istoka i zapada, i ako dublje pročita Karamazove i velikog inkvizitora, bit će mu mnogo jasnije šta se danas biva na temu odnosa istoka i zapada, pa ako hoćeš i na jasnoću rata i sukoba u Ukrajini. Dakle, precrtati Dostojevskog putačom i reći kako je on Rus, pa je zato pod sankcijama, to je potpuni idiotizam. To je do te mere rak rana zapada koja se pred našim očima otvorila na veliko i mi sad želimo, jel tako, da se ponašamo mirno, a da ne budemo progutani u tom užasu. Ne postoji nijedan umetnik koji stvara na bilo kom kraju sveta. On je opšte dobro i ne može biti negiran, ne može biti preputačen dnevno političkim interesima, ma koliko oni bili geostrateški ili ne znam koliko ozbiljni. Ali to je nedozvoljivo. I zato ja nekako hoću tog čoveka i bavim se time i pripremam tekst da ga baš iz te logike koju on tamo i tumačio obelodanim, razjasnim i da na televiziju ili na daske? Pa pre svega na daske. Daske koje život znači su ono što mi stvarno uvek, to je moja kuhinja što bi se reklo. A odatle može sve posle. Može i serija, može i film, ali mislim u ovom slučaju ne. U ovom slučaju više bi se zadovoljio živim kontaktom sa publikom da Dostojevski progovori. Jasno. Znači, gledamo Tunel, gledamo Heroje Halijarda, ovo ti želim da... Leto mi nisi rekao, gde će da kineš? Letos imam plan da odem sa nekim svojim prijateljima, pošto volim motor i vožnju motorom. Jeste, imam sada jednog dobrog BMW-a. Otud je to. To je 1200R, koga sam... To je all-timer, zovu ga James Bond, ali voleo bi s društvom da ode na Svetu Goru. Kaže, mora on da ide, moramo dalje. Dobro, evo, mora da ide čovjek. Idem na motoru. Lepo, želim ti srećan put. Ja tebi. Puno dobrih projekata. Znam da ćeš i ti putovati. 100%. Idemo na džingl, Goca Tržan nas čeka.